Zdravo, ja sam Anđela. Da ispričat ću vam ko je moj heroj. Moj heroj je Aleksandar Đorđević. Ja sam njega izabrala zato što je on učinio jedno veliko delo. Moj heroj je spasao bebin život. On je putovao autobusom Ibarskim magistralnim putem. U susrednoj traci se zaletao auto. Automobil je izletao u kanal. Roditelji i bebe su, nažalost, poginuli. Beba je bila ispala iz auta i bila na putu. Saobraćaj je ubrzo i zastao. Heroj je sav uplašen, bio toliko uznemiren da nije imao prevoz da odnese bebu u hitnu pomoć ili mesto gde bi mogao da je oporavi. Zato je užurbano pitao vozača automobila da li mogu da ga odvezu do najbrže hitne pomoći. Beba je preživela. Zbog tako iskazne hrabrosti sam ja njega izabrala da on bude moj super heroj.